nek otvore vrata raja da dodirnem ruku tvoju. Kao što si u kolevci ti držala brižno moju. Uvek si uz mene bila i kad sam momak bio. Čekala me sve do zore dok sam kao bojem pio. Uvek kad je teško bilo ti si bila majko tu. A sad kada cveta cveće nema tebe ni u snu. Da ti čujem ni o glas, mile reči napred sine. Ovaj vapaj sina tvog nek se vine u visine. Život je čudo, tamburaši moji. Uvijek nam sudbinu neko drugi kroji. Ja sam u životu imao mnogo padova i uspona. Znači, padao sam na najniže, a i dizao se na najviše, ono što čovjek može da zamisli. To je sve deo ovog našeg života na ovoj zemlji. Života koji zna da bude surov, ali i koji zna da bude lep. Jednostavno, mi ako nismo svesni da moramo da budemo spremni da živimo ovaj život, da budemo spremni da iscedimo iz kamena vodu i kao što kaže u Bibliji, kaže zrno vere pomera planinu. Kad to shvatimo, onda ćemo da uspemo u životu. Evo mene u Čikagu, daleko od ravnice, Novog Sada i Čuruga, zvuka tamburice. Da li begeš noća svira, na tvrđavi srce dira, da li moj cule u dvorištu laje, ko se ženi ako udaje. Šta se peca sad na Tisi u mom milom kraju, da li cure na Dunavu za mene pitaju, dok kukuruz noću šuška, vojvođansko veče, u Čurugu da li se pije i rakija peče. Vratit ću se ja na Dunav, ja tuđinu neću, u Kovilju manastiru da zapalim sveću, pomolim se Bogu za zdravlje i sreću i za slavu slavski kolač sa vinom preseću. Vratit ću se ja na Dunav, ja tuđinu neću, u Kovilju manastiru da zapalim sveću, pomolim se Bogu za zdravlje i sreću i za slavu slavski kolač sa vinom preseću. Moja pokojna majka je pričala meni da sam rođen u Banja Luci na Manjači, ali ja se toga ne sećam. Nešto slabo se sećam tih dana, ali gde doseže moje pamćenje je Čurug, to je opet po priči mojih roditelja. Znači, ja kad sam imao 2 godine, oni su se doselili u Čurug, gde sam ja odrastao i imao sam lepo odrastanje, srećno detinjstvo, osim tragedije koja mi se desila. Znači, od 7 godina sam ostao bez oca. Znači, kad sam ga najviše voleo, nekako sudbina mi ga je odnela. I tako smo ja i moja sestra odrasli sa majkom, koja se teško je radila da nas iškoluje, da nas, što kaže, podigne, dečicu svoju. Ali nekako Bog je nju obdario nekim čudnim talentima.
to, osjetili smo pravu ljubav pored nje. Ona je stvarno bila žena, izuzetna jedna žena, koja je to uspela da prenese na nas, tu ljubav, znači. Kao mali, da li si bio talentovan? Kao mali izgleda ja sam se bacio na moju mamu, jer moja mama je nas uspavljivala sa junačkim pesmama koje ona znala na pamet. Znači ona je bila, brate, riznica junačkih pesama. Uvijek sam imao neki izuzetan talenat i osjećaj za muziku. Molio sam moju majku koja je teško radila za tadašnji dinar da mi kupi gitaru. Molio sam je, plakao sam, molim te mama, sve ću raditi, samo daj mi, kupi mi gitaru. I ona mi kupi gitaru negdje, ja sam bio 3., 4. razred osnovne škole, a ja sam bio onda najsrećniji dečko na svetu. Kako sam odlučio da odem u Ameriku, to je dobro pitanje. Pa vidite, ovdje posle dugog iščekivanja da se neka situacija večno popravi, ja sam odjednom sebe našao u opštem haosu, predratnom okruženju i kao čovjek ljubavi, umetnička duša, ja sam odlučio da odem, da se isprobam, da svoj talenat, znači, iskoristim, da radi u moju korist, u korist moga života. Odlučio sam da odem prvo u američku ambasadu, da tražim znači, vizu da idem u Ameriku. I to se i desilo. Poneo sam studentski indeks sa Teološkog fakulteta, poneo sam ikonu Svetog Save sa sobom. U džepu imao sam jedan format, znači ikonu koju sam slikao da možda mi stane u džep i ja se uputio. Došao ja tamo. Dobar dan. Ja sam taj. Ko ste vi? Ja kažem kao moje ime je Dušan Delić. Ja moram da idem u obilazak pravoslavnih hramova na tlu Amerike. Ona me žena gleda šta priča. Kaže, gospodine, ovo je predratno stanje, mi ne možemo vama da damo da vi idete u Ameriku, jer vi se nećete vratiti. A ja ni 5 ni 6 vadim moju ikonu i pokazujem i kažu, ja sam ikonograf Dušan Delić, ja moram da idem, ovo je neki nesporazum. A ona onako zalepila je okom za tu ikonu i kao uzela ikonu i odnela tamo da pokaže svome bosu, glavnom konzulu. I za jedno 15 minuta ona se vratila, ona me pitala, a kako mi da znamo da ste vi radili u ikonu? A ja sam imao onaj potpis na pozadi ikone, ja sam potpisao znači sa karmin bojom moje ime. Ta karmin boja, sa njom se originalno ispisivo oreol na ikone. I ona je uzela, opet vratila se nazad kod njenog bosa
i za 15 minuta zvali su me i odobrili mi vizu na godinu dana multiply, da ulazim i izlazim koliko hoću. I naravno ja kupim najskuplju kartu. Prvi put sam išao avionom, kupim kartu u biznis klasi. I odlaziš u Chicago. I odlazim u Chicago. A u Chicagu? A u Chicago, baš tad je bilo 1991. godine Kongres Srba u Hotel Hayatu, na kome sam i ja izložio moje te ikone koje sam poneo sa sobom. I pošto u to vreme nije bilo tako puno umetnika koji su radili vizantijsku ikonu. Tako da ti ljudi tamo, naša dijaspora, imali su i šansu da vide malo, da se podsete negde naše vizantijske ikone koje su bile u našim crkvama. Tako da u tom Hotel Hayatu na Kongresu Srba ja sam imao dosta porudžbina. Obišao sam pola sveta, Velegrad je pred očima mojim. U srcu grada mog toplina, u duši mi čar iz mladosti tvojih. U duši mi čar iz mladosti tvojih. Novi Sade, grade mili, srećni smo u tebi bili, a sad lutam danju noću i na kraju tebi doću. U duši te svetom nosim i Dunavom ja ponosim. Sad tvrđave pogled jedan, života je vredan. Sanjam tvoje bulevare, Frušku goru, fijakere i noći uz tamburaše, dok ljubimo lepe snaše, a jutrom uz prvu rosu, dok milujem njenu kosu. Samo taj trenutak jedan, života je vredan. Sve ulice i mostovi, jednog dana sve sjećanje posta. Novi Sade, gde si sada, u tebi mi srećna duša osta. U tebi mi srećna duša osta. Novi Sade, grade mili, srećni smo u tebi bili, a sad lutam danju noću i na kraju tebi doću. U duši te svetom nosim i Dunavom ja ponosim. Sad tvrđave pogled jedan, života je vredan. Sanjam tvoje bulevare, Frušku goru, fijakere i noći uz tamburaše, dok ljubimo lepe snaše, a jutrom uz prvu rosu, dok milujem njenu kosu. Samo taj trenutak jedan, života je vredan. Novi Sade, grade mili, srećni smo u tebi bili, a sad lutam danju noću i na kraju tebi doću. U duši te svetom nosim i Dunavom ja ponosim. Sad tvrđave pogled jedan, života je vredan. Sanjam tvoje bulevare, Frušku goru, fijakere i noći uz tamburaše, dok ljubimo lepe snaše, a jutrom uz prvu rosu, dok milujem njenu kosu. Samo taj trenutak jedan, života je vredan. Samo taj trenutak